Azra Kusarkić nam dolazi iz Tuzle, ima 22 godine, mentor Ana Bekuta. Koliko je širom svijeta Zajmi Mamović, prva pesma koja nam izvodi Azra. Ovde je tata, dobrodošli, i troje prijatelja. Poštovanje i vama. Da vidimo kako je Azra pripremila sa Anom ovaj, da kažemo, tradicional narodne muzike Zajma i Mamović. Svako traži novu ljubav, druga pesma. Kad se ljubav u mržnju pretvori i kad srce prestane da voli, tad nastaju dani tuge i besane noći, kajanje i nada da će bolji dani doći. Svako traži novu ljubav, a stara ga boli, jer ostaje uvek nešto zbog čega se i mrzi i voli. Svako traži novu ljubav, a stara ga boli, jer ostaje uvek nešto zbog čega se i mrzi i voli. Jeste vi zadovoljni? Dobro je. Uvijek može bolje, jel? Pa uvijek. Svako traži novu ljubav, a stara ga voli, jer ostaje uvijek nešto zbog čega se i mrzi i voli. Svako traži novu ljubav, a stara ga voli, jer ostaje uvijek nešto zbog čega se i mrzi voli. Ajde, pet. Sve vidiš, sve ti je jasno. To je naša Azra Kusarkić iz Tuzle, Bosna i Hercegovina, koja se ovoga trenutka direktno plasirala
U treći krug takmičenja čestitamo svakako i tebi, hvala Jani. Bravo, Azra. Imaš nešto da dodaš, Marija? Imam ja. I evo ja samo jednu malu stvar. Azra, ti si došla ovde i prvi krug pevala maestralno i mi svi znamo kako ti pevaš i to nije sporno. I ja samo imam jednu malu zamerku. To komponovanje pesama može i ne mora da bude nekome lepo, otkud znam, ne ulazim u to. Ne sviđa mi se tvoj vibrato. Tako. Umoran je. To je prva stvar. I druga stvar, počinješ da zvučiš umorno. Nije mi tvoja boja glasa, ja sad pričam kroz nos, ali nisam te lepo razumela. Razumeš me? Krčiš, nešto si kao umorna. Da li si sada umorna ili generalno si umorna ili šta god. To je nešto što se meni ne dopada. Zvučiš mi kao da pevaš u 6:15 ujutru. Slažem. Ali moja Bosančića je dobila 6 glasova, idemo dalje. Čekaj, ne ljubim. Se nije 100%, nije maksimum. E, ta boja, znaš kako... Da, ali mi svi čujemo da je Azra stvarno... Ma ne, ne, ona je fantastičan potencijal. Nije to skoro da znam. Da, ovi komentari treba. Ne bi trebali uvažavati minuli rad. Kad se ovako ulazi u sitnice, to je samo znak da je ona dobra pevačica. Jelena, hoćeš nešto reći malo da... Je li bilo u tonalitetu? Pa evo, ja moram da kažem, znaš zašto na tebi delovala umorno? Zato što su ove pesme umorne, kafanske za 4 ujutru, umorne za srču do kolena, za kafanu, za memlu. A otkud ti to znaš? Zato što to tako izgleda u onim našim domaćim filmovima, crno-belim, kada zapeva kafanska pevačica, e tako je. To je samo umetnik vidi. Ja sam tebi dala glas, devojko, Azra, zato što si prvenstveno shvatio ovo kao kompliment koji ću ja jako retko davati. Ja nisam videla lepšu devojku od tebe u životu. Hvala. Ti si toliko lepa. Ja još uvek dobro vidim, bez obzira što imam 73 godine, kako kažem. A znaš kako se slika? Ti si, koliko ja vidim, kao anđeo, kao arapska princeza. Dala sam ti glas zato što si prelepa i zato što ja si jako veliki talenat pevački. Ne zbog odabira pesama, ne zbog načina pevanja, zato što smatram da devojka od 22 godine ove umorne, memljive, kafanske pesme nekako po defoltu ne treba da peva, makoliko se to tebi sviđalo. Makoliko si ti zgodna, mislim da je haljina bila promašaj. I najveći promašaj večeras je bila tvoja kosa, zato što se vidi... Da, pojela je lice skroz. Ne, zato što se vidi nadogradnja. Znači, nemojte, devojke, molim vas, pošto poto da imate dugačku kosu, ako nemate vrhunsku nadogradnju, jer se vidi vaša kosa i onda se vidi nadogradnja. Izgleda jeftino, izgleda ružno. Ja to ne vidim. Pa dobro, ne vidi se to. Ali, da si, pa muškarci generalno ne znaju šta je suknja, šta je haljena, ali jedno je sigurno, prelepa, pretalentovana i prezgodna. Zbog toga sam ti dala glas i smatram da si ti najbolji Anin kandidat i da ćeš daleko, daleko dogurati. Ako budete promenili izbor pesama, jer smatram da je ovo mnogo memljivo, mnogo umorno, mnogo kafanski. Bosanac i ja znamo šta je i bez suknje i bez haljine, da znaš. Prema tome, ne sekiraj se. Čak i po dužini. A koja je razlika između suknje i haljine? Ajde, nemoj, molim te. Ne, ne, molim te, koja je razlika? Haljina iz jednog dela suknje je samo donji deo i dobro, ajde. Samo donji deo. Bravo. Meni je nekada, obično to znaju samo gej muškarci, straight ne znaju. Jeste upacala majke. Ja moram da ti kažem, Jelena, da ja sve to jako dobro znam. A znaš ti, Jelena, šta je razlika između... Ne, tako pričaju retardi, ali... Jelena, znaš ti šta je razlika između Dimija i... I šalvara. Između Dimija i šalvara, ja mislim da nema. Nije tačno. Ima. Nije tačno. Evo, šta je razlika? Razlika je u kanafi što se veže oko struka i dole oko nogu. Šta ga? Čega? Šta pričaš ti, Bosanac? Kanapa. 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 Yes. Mogu ja kao rock'n'roll da kažem ne. Pa ne možeš me treći put zaustaviti. Ovako. I mene izbegali. Ja kao neko ko ne sluša narodnu muziku, za ovu devojku mogu da kažem da si ti, po meni, naznaka produžetka one loze narodnih pevačica koje su dobrim pesmama, izgledom i svim ostalim stvarima obeležile Balkan.
Prema tome... Hvala vam, hvala vam. Prema tome, na tebi treba ozbiljno svetlo da bude. Mlada i mislim da, produkcija sa njom dobija ozbiljnu priču na kojoj treba raditi pod uslovom da dođeš do onoga ali do čega treba. Bravo, mlada je, mora mentor. Bravo, i nemoj više mene da izbjegava. Ne, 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 George, priča i dalje, ma mnogo lepo priča. Ne, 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 zato što meni ona tako deluje. Ma tako je. Aj, kaži, je lepo. Ali izgleda kao arapska princeza, ljudi, mi ovakvu lepoticu nismo imali. Tako je. Azra, Azra je bila kod nas u takmičenju sa koliko, 16-17 godina. 17 godina sad je sazrela, verujte mi. Evo, ja kako gledam. Meni je Azra za finale odmah, verujte mi. Slažem se samo, s tobom, ali samo da kažem nešto. Repertoarski što su... Važno je da slušaš. Dobro. Ja se slažem da je ja sam Azra svakako takmičarka za finale. I vidi, Azra, ja pored svega finale, toga što su rekli da izgledaš prelepo, i kao što reče Jelena, kao indijska princeza, apsolutno se slažem. Hvala. Ti si neko ko je na prostorima Bosne i Hercegovine i te kako poznati, nosiš jedno vreme na leđima da si dobar pevač i dobar interpretator stare te sevdalinke. I to treba da nastaviš i da neguješ. I mislim da je Ana apsolutno pravi mentor za tebe baš što se toga tiče. I da ona to jako dobro zna tebi da prenese. Ono što sam ti ja zamerila ovog puta, samo kažem u cilju vašeg poboljšanja rada i nečega, jer ja mislim da treba da bude sve bolja i bolja. A baš apropo toga, Ana to ne peva tako. Mnogo si imala, Marija me pretekla, u toj prvoj pesmi to ne treba i Ana to ne peva tako. Ima i ravnih tonova, pa najđe vibrato ili kreneš sa vibratom, pa uđeš u ravni ton. Molim te, vidi ti samo paušalno delite komplimente. Vidi se da stanuješ godinama preko puta Bosanca. Ja ovo pričam samo u cilju da devojka bude što bolja, preko puta. Jer je svakako istina, neko ko treba da nastavi dalje. A što se tiče, svako traži novu ljubav, svako traži novu ljubav. Staru, novu, koju novu ljubav. Prošlu ljubav. I vide, Pavlović, nemoj nazalno da ideš, nego vuci unapred i grizi, jer to je ono što trebaš da predstaviš ovde i što ti trebaš da budeš. Toliko. Hvala lepo, doviđenja. Mislim da je tačka stavljena. Je li to to? Bez obzira... Samo da kažem jednu stvar, izvinjam se. Viki, godinama stanuje kuća preko puta kuće Bosanca. I kad Bosanac izađe na ulicu i nešto priča, ona i Taške na prozoru sluša. Vidi, da, piše. Ali moram i ja da kažem nešto. Taške, piše. Znaš da sam ja živela godinama preko puta Viki. I Viki je poznata u ulici po tome da stalno kuva kotlić u dvorištu. Nije stalno, jednogodišnje. Žena kotlić, ona je opsednuta kotlićem, ljudi. Ona je ona ko čemu Viki kotlić u dvorištu. Jesi, jelo, stavila. Viki, napravi jedan kotlić. Napravi jedan kotlić i sve nas pozove. Da li ti znaš da kad sam ja kuvala kotlić te jedne davne, 90. neke godine, da se Jelena uplašila da se ne zapalim i da je uzela crevo da gasi požar ovaj kotlić. Da, preko zbiljno. Preko zida. Ko ti je bio gost? E, ali čekaj, ali ona nije, pošto sam je prvo zvonila, da mi otvori da kažem gori nije nešto, zvonila. Neki dim. I ja sam zvonila, nije sam nije htjela, gledale su na kameru, kaže, rekla je vjerojatno, ceca, ne otvaraj. Nije tako. E, onda sam joj odlučila da uzem crevo i preko dvorištog zida da ih polijem, nikao da ugasim dobri vatru u dvorištu. Mi kao dobri tradicionalni ja domaćini, mi bi naravno otvorili vrata. Čekaj, a jeste se vas dve poznavali u to kako vreme? Nismo, poznavali kako smo nismo. I javljale ste se kako jedna druga. Kako ne, kako ne. Nismo se poznavale samo kad je dođe ceca u goste, tad se nismo poznavali. Ali sam ja ipak htjela da ugasim taj kotlić koji je goreo i pretio da zapati i kuću od Bosanca i Bosanca. Ne. Sa ja to pitam, Viki. A meni kad dođe ceca, kako sam se okumila sa cecom, ona mi se nije ni javljala više. Samo prođe kao da me ne poznaje. Ja htjela da ti spasim kuću od dima, bre. Viki, i onda se ih polila. Jelena i Marija su bile već u žiriju. I trebao nam je šesti član. I ja sam rekao, pita Jelena, koga si pozvao? Ja kažem, pozvao sam Viki. A Jelena je rekla, Viki. Nije mogla da se seti, jel? Azra, možeš da ideš, divna si, predivna si, preslatka si, sve naj, veruj mi, ajde, živaj. Azra, hvala tebi, definitivno si rekorder kada je minutaža u pitanju, bez obzira na 6 maksimalnih, ipak su imali mnogo toga da ti kažu, najbolje samo za tebe, to si videla da nema zlonamernih ili onih suprotnih negativnih komentara. To je to što se tiče ove mlade devojke koja nam je svakako ulepšala ovu emisiju i ovu našu scenu i zato nastavljamo možda u istom pravcu, možda ne, zavisi od narednih kandidata. Izvolite.